Švedska agencija za međunarodni razvoj SIDA i Švedska agencija za kartografiju i katastar su nam pružili priliku da se pre svega upoznamo sa načinom na koji planiraju svoj razvoj lokalne samouprave u Švedskoj, pre svega kako izrađuju i donose svoje planske dokumente, ali kako planiraju ekonomski razvoj. Uporedili smo iskustva sa 10 lokalnih samouprava iz Srbije, Pirot je bio jedna od tih 10 i opšti zaključak je da Švedska jeste država koja se godinama razvija, koja ima veoma visok standard i koja nije imala probleme koje smo nažalost mi imali, ali da sa druge strane kada je digitalizacija uprave u pitanju uopšte ne kaskamo toliko za njima. Transfer znanja, upoređivanje iskustva, mislim da je za svakog od nas veoma, veoma značajno i već razmišljamo o nekim stvarima koje bi možda mogli da primenimo i ovde kod nas.